Besnilo, Zlatno runo, Vreme čuda. To su samo neka od dela Borislava Pekića, napisana pre nekoliko decenija, aktuelna i danas. Zbirka Prevremena čuda omaž je Pekićevom stvaralaštvu. U njoj su priče 15 domaćih, uglavnom žanrovskih pisaca. Ono što je važno je da smo imali dva teksta koji bi mogli da se podvedu pod nešto što nije, što je više neki tekst, što je više neka dokumentarnost ili neka poludokumentarnost. Knjigu otvara memoarski tekst Filipa Davida koji se družio sa Pekićem o njihovim druženjima u Londonu, a zatvara jedna dopisana pisma iz tuđine koja je napisala Vesna Goldsworthy koja živi u Londonu. Između se nalaze te priče poredano onako kako se odredio. Čini mi se da je to, da knjiga ima neki svoj ritam i da priča opet neku svoju priču posebno. Lik Živorada iz Pekićevih sabranih pisama iz tuđine, dela koje je nastalo na osnovu njegovih kolumni za BBC, glavni je junak u priči Dejana Stojiljkovića. Što se moj otac zvao Živorad, a bio je i Zaplanje kao glavni junak i Nišle, a meni je bilo zanimljivo da napišem kako Pekić izgleda iz te vizure jednog običnog čoveka koji radi u kotlarnici u BBC-u i da malo oni suoče svoje svetonazore, kako Pekić vidi neke stvari, kako on vidi neke stvari. I ja uvek volim da pišem na tom nekom dijalektu, to je niško-zaplanski dijalekt, na njemu je iz prvog lica ispričana priča. Zbirka je objavljena povodom 90 godina od Pekićevog rođenja. Nastajala je u vreme epidemije. Ovo je bila neka vrsta revakcinacije da podstaknemo mlađe i one koji nisu stigli da pročitaju sve, da shvate koliko je to delo razlistano, koliko je raznovrsno, koliko tu ima različitih tema, različitih pristupa. Svako od kolega je dao neki svoj omaž tome. Meni Pekić dosta znači i stalno mu se vraćam, stalno ga čitam. Pekić je dosta uticao na mene. Roman Besnilo je direktno uticao na roman Konstantinovo raskršće, njegova zbirka Novi Jerusalim, njegovi esistički radovi i tako dalje, tako njegov odnos prema istoriji. Prevremena čuda, izdanje je Lagune u sklopu edicije Talasi.